U kojoj formi se nastavljaju protesti građana protiv nasilja i šta znači proširenje pritiska na vlast, što je moj večerašnji gost pomenuo tokom vikenda? Radomir Lazović, narodni poslanik Zeleno-levog bloka. Dobroveče. Hvala što ste ovde. Hvala vam na pozivu. Ali pre nego što popričamo o protestima i u kojoj formi će se oni nastaviti, što je inače tema poslednjih nekoliko dana, imam potrebu da govorimo na samom početku o ovoj kampanji protiv glumaca. Pojavio se taj monstruozni snimak. Da, zaista zastrašujući. Na mrežama koji jako asocira na onaj snimak protiv Olivera Ivanovića. Potpredsjednica Skupštine Srbije je vrlo otvoreno napala Milana Marića, drugog glumca, ali nisu samo glumci targetirani, tu su i anonimni ljudi koji dobijaju otkaze jer dolaze na proteste ili se oglašavaju. Ali ono što hoću da vas pitam je sledeće. Imajući u vidu da institucije ne reaguju ni na jedan, da pomenem bračni par glumački čiju decu na mrežama također targetiraju. Dakle, institucije ne reaguju. Ljudi zaposleni u tim institucijama ne čine ništa da pomognu ljudima koji su mete. Tako je. Ko je odgovoran za njih u ovom trenutku? Kome se građani i građanke koji se osjećaju nesigurno, nebezbedno, kome treba se obrati? Pa, znate šta, trebalo bi u ovom slučaju da se obraćaju visokotehnološkom kriminalu, trebalo bi da se policiji upravi za visokotehnološki kriminal. Nema pomoći. Trebalo bi tužilaštvu, nema pomoći. Trebalo bi policiji, ono, običnoj, nema pomoći. Dakle, mi smo se kao neki aktivisti, ajde, nalazili puno puta u toj slučaju, ali kada se to dešava tako mnogo puta, tako široka jedna kampanja se vodi, vi zaista vidite da vi nemate kome da se obratite. I tako, ja sam znao da će tako da bude, jer sam video kako će, da je to počelo sa tom kampanjom. I kao narodni poslanik ja sam imao potrebu da se izvinim tim ljudima. I to sam i uradio u Narodnoj skupštini zbog toga što sam smatrao da tako nešto ne bi trebalo da doživljavaju, a nisam ni ja znao kako da im pomognemo, osim da znaju da smo u svemu tome zajedno. A da li građani, dakle, ti glumci, ti ljudi koji su targetirani su deo sad tih protesta. I to, ti protesti su zaista jedna snaga. Dakle, s jedne strane, građani pokazuju snagu, a na drugoj strani su targetirani, odnosno nalaze se u poziciji žrtava. E sad, kako se izlazi iz tog? Pa gledajte, znači svako ko se usudi da govori kritički o vlasti Aleksandra Vučića, bit će napadnut. I to je poruka. To je prava poruka. Na ovaj ili na onaj način, neko će biti napadnut više, neko manje. Očigledno je da se protiv glumaca, kao to poznatih ličnosti koje imaju veliku pažnju javnosti, vodi jedna orkestrirana i baš onako odvratna kampanja. Ali mi ne možemo da, mislim, ako institucije ne rade, ako ljudi koji su zaposleni u tim institucijama ne žele da se bave svojim poslom. Dakle, da li mislite da treba sedeti i čekati da neko strada zbog toga ili se treba, ne znam, obratiti Ursuli von der Leyen, ne znam kome, mislim. Bojim se da to ne radi mnogo posao. Mi smo se i obraćali, ja ne znam, eto, gostovao sam u ovoj emisiji i pre i to pričao sam o tim nekim procesima koje mi vodimo. Ja se plašim da tog odgovora nekog zaista koji će biti odlučan, koji će reći to nije prihvatljivo, neće biti. Jedina institucija trenutno kojoj se vi možete obratiti jeste ovaj protest koji mi imamo. Dakle, gledajte, paradoksalno je to da oni su napadnuti zbog učešća u protestu, a jedino što njima može pomoći i nama svima kao pojedincima i kao društvu jeste učešće u tom protestu. Jer ukoliko taj protest bude dovoljno veliki, odlučan i snažan, on bi mogao da dovede do toga da se zaista nešto promene u našem društvu. Ja da znam bolji odgovor, ja bih ga rado dao i voleo bih da imam bolji odgovor. Ali u suštini svako ko učestvuje u tome mora da bude onda spreman na tu vrstu žrtve, zar ne? Tako je, ali ja stvarno nadam da postoji jedan kritični trenutak u kome će žrtva na pozitivan način u smislu promene sistema biti zapravo vlast. Jer danas je ministarka kulture Maja Gojkovića, čuli smo je u Dnevniku, rekla da svako ima pravo na političko mišljenje i stav povodom targetiranja glumaca, može da ga iskaže na način koji je opšte prihvatljiv, poziva na dijalog, da prestanemo da vičemo jer od buke ne čujemo jedni druge, pritom one koje ona treba da štiti optužuju za rušenje ustavnog poretka i... Ma to je jedna potpuno, ajde da se ne pravimo ludi, znamo šta je to, to je potpuno jedno izbjegavanje, eto ona je dala neku izjavu, nije rekla ništa, u stvari je po
tretira isto kada neko kaže da treba zaustaviti nasilje u zemlji i kada ga zbog toga neko naziva ološim šljamom, kada mu preti deci, kada proganjaju ljude, za nju je to isto. I zbog toga mislim da je to, treba joj smeniti i nju zajedno sa ovom vladom. Ali trenutno se bavimo... Evo, ostavka Ane Brnabić na stolu. Nećete da prihvatite. A što je na stolu? Što nije data? Gde je ona? Mislim, to su sve igre koje bi mi trebalo sad kao da prihvatimo pa da se onda njima bavimo. Najavljeno je bilo, ajde da pričamo sada o planovima opozicije. Najavljeno je bilo i tokom vikenda i čuli smo Jovanovića Ćutu i čuli smo Zelenovića i vas smo čuli. I svi pominjete manje više sličnu stvar, to je promjena forme protesta. Neko kaže, Ćuta kaže blokade, vi ste rekli građanska neposlušnost ako se ne ispune zahtevi. Zelenović također govori o promjeni forme. Šta ste se dogovorili konačno? Ja bojim se i žao mi je zbog toga, ali u ovom trenutku vam ne mogu reći tačno šta smo se dogovorili, zato što razrađujemo više scenarija koje, evo, ovo što ste rekli, lepo ste to prepoznali. To su neke od scenarija koji su na stolu. Mi se nalazimo pod konstantnim pritiskom ovog režima i prosto ljudi to vrlo lako mogu i da vide. Uostalom, isto sve ovo što se dešava glumcima, samo još na većem nivou se dešava i nama. I mi onda se trudimo da kao organizatori protesta razradimo više nekih ideja. I onda te ideje, te scenarije, odlučujemo o njima i prosto razmatramo šta je najbolje. E sad, da li je promjena forme protesta u suštini na neki način ustuknuće? Jer i vi ste komentarisali i vaše kolege da Vučić pokušava da odugovlači. Tako je. I da li zapravo on vas naterao da se sada prilagođavate? Ne bih rekao. Mislim da je situacija sada malo drugačija od te na koju smo, razumemo zašto me to pitate, navikli smo na tu situaciju da on stalno nameće neku dinamiku, da od njega dolaze stvari pa mi moramo od njih da reagujemo i slično. Bojim se da u ovom trenutku je na sreću drugačija stvar. Ono što mi želimo jeste da izvršimo dodatni pritisak na režim kako bi se ispunili ovi uslovi. A šta je dodatni pritisak? Biće više dodatnih pritisaka. Dakle, mi smo govorili o tome da će protest malo drugačije izgledati. Govorili smo o tome da će biti možda još nekih akcija između protesta koje će biti drugačije. Dakle, nama je cilj da prosto njima poručimo da je neprihvatljivo ovo odugovlačenje, da je neprihvatljivo da se na ovaj način prosto prave, da napadaju ljude, da se prave da je sve u redu i slično. Dakle, to je prosto jedna igra sada živaca u kojoj se mi nadamo, tražimo podršku ljudi, tražimo učešće ljudi kako bismo pobedili. E sad, ako ne znam, svi ti hiljade ljudi koji protestuju svake nedelje nisu ubedile vlast da ispuni zahteve ili da odluči da ih ispuni, bar ne deluje tako, skupština treba da bude deo. Pa nisam tako? Ja. Ali, samo sekund, šta onda može da ih natera dodatno da ispune? Ako znate već šta? Ovih šest protesta ih nije to. Ja mislim da mi sad ovdje imamo, možda ne vidimo baš stvari sve kako jesu, dakle ja mislim da do nedavno je bilo nemoguće zamisliti da bi neki ministar podneo ostavku zbog nečega, nekog pritiska javnosti, pa se desilo, Branko Ružić je podneo. Dobro, ali posle zaista dve užasne tragedije, teško da bi... Naravno, to je povod za sve ovo što se dešava, nemojte me pogrešno razumeti. Naravno da je ono što nas je sve pogodilo užasno toliko da su evo i ove sad neke stvari moguće. Ali opet, s druge strane, to se jeste desilo zbog pritiska javnosti. Onda imate situaciju da nismo mogli da zamislimo da imamo sednicu Skupštine. Pa se ona ipak desila. Naterali smo ih. Ja razumem. Ali pustite me, važno je. Razumem zašto. Gledajte, idem ka tome. Dakle, onda smo imali situaciju da RTS ne izveštava o protestu, pa smo ga naterali da izveštava. Dakle, ja znam da su to male stvari. I znam da to ni blizu nismo zadovoljni time. Ali ide u pravcu toga da vlast popušta. I oni popuštaju taman dovoljno toliko da se neki pritisak na njih malo skloni. Pokušavaju za to vreme da vas uvuku u neke besmislene rasprave, kad će biti izbori, koji izbori, pa nude neke dijaloge koje zapravo ne nude. Znači, vrte nekako, ne bi li se izgubila oštrica ovih protesta. Ali ja hoću da vam kažem da postoji veliko očekivanje, a mislim da je to očekivanje opravdano, da će do ispunjenja ovih zahteva doći. Sad na Skupštini će glasati za anketni odbor. Ja mislim, Skupština im je prva prilika.
Evo im prilika, jesu tražili neki, kako bih rekao, tražili su neku vrstu dijaloga i tako dalje. Evo, bio je dijalog u Skupštini. Pa da, Skupština više deluje da ćete svi kolektivno se potučete, a ne da se ispune zahtevi. Nadam se da ne mislim da to je zbog nas, ali kako se zove. Pa gledajte, situacija je dosta napeta. Užasno je to što oni nama govore, kako se oni ponašaju. Ja ne znam, ja sam puno govorio u prethodnih 3 dana kada je bila sednica. Znate kako to izgleda. Znači, to je grupa, kakvi navijači, to je ono, grupa ljudi razularenih koji vam sve vrijeme dobacuje, gestikulira, nešto pokazuje. To izgleda užasno, to nije skupština. To je skupština, to je to što vi vidite na TV-u. Pa to nema veze sa onim što se tamo dešava. Pola ljudi ni ne vide. Znate koje su to grozne uvrede, šta oni nama dobacuju, na koji način se ophode. Ali to je trenutna situacija s kojom mi moramo da se borimo. Dobro, i ako je, znači, vi ste rekli ovako, kratkoročan cilj je ispunjenje ovih zahtjeva. Tako je. Jel' tako? Tako je. I ako on ne bude, ako taj kratkoročan cilj ne bude ostvaren, a kratkoročan je do kada? Je to četvrtak u ponoć, kako je rekao Ćuta, ili je šta? Dakle, to je jedan od rok koji je u javnosti. Ajde da vidimo, dakle, što se mene tiče, mi već kasnimo. Mi već kasnimo. Da se ja nešto pitam, ovo bi bilo već gotovo. Ali ja ono što mogu ljudima da kažem, ja ne znam kako će se oni ponašati, ali ja znam da ćemo se mi boriti, da ćemo mi pozvati ljude, a nekako na ovom protestu sam video da su ljudi spremni da se bore. Vi imate utisak da su ljudi spremni na građansku neposlušnost? Ja mislim da pa, možda je to moj neki subjektivni osjećaj, možda je to moja neka vera u ljude, možda je to nešto slično, možda je ne emocija u pitanju, ali tu emociju vidim da dele ljudi. Ja vidim da je među ljudima jedna potpuno drugačija atmosfera. Vi tamo vidite i podršku i bes. Vidite i ljutnju i nadu. Vidite jedan pomešan, ali jako potentan miks osjećanja koji vidite kod ljudi. Da li je promjena forme protesta, šta god da to bude, dakle to proširenje pritiska, kako zovete, da li je pogrešan zaključak da je to politička artikulacija, odnosno opoziciona artikulacija građanskih protesta? Pa ja mislim da jeste. Dakle, mi smo tu našli sad, ja mislim, jednu pravu meru između toga ko je organizator i toga kakav je karakter protesta, da taj protest nije, nismo mi naivni da ne znamo da je izvor svih problema u ovoj zemlji ili velikog broja problema vlast Srpske napredne stranke, nismo naivni da ne znamo da trebaju političke neke promjene da se dese da bi to bilo ostvareno, a s druge strane, u trenutku ove velike tragedije, vi želite da zadržite taj karakter u kome će ljudi koji su žrtve režima, ljudi koji su povezani sa ovim slučajevima, oni koji su napadnuti, da dobiju nekako glavni fokus protesta. Odnosno, da li se slažete sa ocenama da je mana ovih protesta u suštini ili slabost ovih protesta, odnosno opozicije, to što građani ne žele stranački, da stanu iza stranačkih barijaka? Nisam ja to vidio. Ja I da vi niste u prvom planu. Pa kako? Pa evo reći vam Evo, vi ne vodite proteste, vi organizujete. Mi organizujemo zato što mislimo da je to jedan... Ja mislim da je ovo prava mera. Ali gledajte, ako su ovo najveći protesti koji su ikad posle 5. oktobra desili ovdje, ja bih rekao da nešto radimo ispravno i nešto radimo dobro. Jer šta to znači? Ljudi koji ne podržavaju, a ima ih mnogo na protestu, koji ne podržavaju ni moju, niti jednu od organizacija koje su organizatori, to vide sebe. Ali... I zašto bi mi onda njima, zašto bi mi bilo koga odvratili, mi pozivamo, mi želimo da ujedinjujemo, mi želimo da okupljamo. Iako je tako, mnogo je ovo veće od svih nas. Ali smo ujedno i neko ko organizuje taj protest. Jer vi, kada ste bili aktivista Nedavimo Beograd i kada ste organizovali proteste zbog rušenja u Hercegovačkoj, vi ste bili u poziciji kao danas građani na protestu, niste želeli stranke. Tako je. A sada ste vi taj koji je neželjen. Tako je, ne, ali ja ne smatram da sam ja neželjen, apsolutno daleko od toga, nego je stvar bila u tom trenutku, dakle, mi nemamo ništa protiv stranačkog organizovanja, ali imamo protiv korumpiranih stranaka u koje su ljudi izgubili poverenje. Tako da, u ovom trenutku ja mislim da svako ima dovoljno organizacija koja može podržati, da je izbor veliki, da su one i sa leve i sa desne strane. Ja bih preporučio se ne biraju one desne, ali bi ostaju to ljudima, neka sami izaberu. I samo da vam kažem još samo ovo. Dakle, taj spoj koji je doveo do toga da su ovo najveći protesti od 5. oktobra, pa ja bih rekao da bi trebalo možda da pogledamo i da kažemo da je to nešto dobro i da smo uradili neki jedan dobar i veliki zadatak i da smo ostvarili veliki uspeh do sada. Ali ajde vidimo da taj uspeh sada pretočimo u prave promjene u našem društvu. E sad, to su, dakle, vi imate taj stav. Ovo su kratkoročni ciljevi, ovi zahtevi, Gašić, Vulin, Pink, Happy i ostalo. A šta su dugoročni?
Pa, vidite, tu sad nastaje nešto što bi trebalo da bude jedna politička debata, što bi trebalo da bude javna rasprava i što bi trebalo da dovede do toga da mi imamo političke promene u društvu. Za mene... Sa kim debata? Znači, debata sa svim relevantnim aspektima društva. Dakle, možete tu uključiti i druge političke organizacije, civilno društvo, stručnjake. Dakle, reću vam... I vlast. Daću vam primer. Ne, ne, što se vlasti tiče, ja mislim da samo smena njih treba da dođe na red. Sa mnom neće sigurno pričati, ali ne znam, oni učestvuju u tome. Da vam dam primer. Dakle, ja mislim da mi moramo da idemo ka tome, da se povećaju ulaganja u prosvetu sa 3,5 na 5% BDP-a. Da. Više nastavnika, više pedagoga, više psihologa, bolji uslovi rada, više socijalnih radnika. To će biti ono što će Zeleno-levi front i Ne davimo Beograd nakon ovih ispunjenja zahteva da se zalažu. Dobro. Da se vratimo sad na ovu sadašnju situaciju. Rekli ste sami i čuli smo svi, imamo uši, Vučić je nekoliko puta insistirao kao na dijalogu i tako dalje, mada tu nikakvih oficijalnih poziva nije bilo. Rekao je, bit će vanrednih parlamentarnih izbora. Vi ste svi rekli, mi nismo to tražili, mi tražimo ispunjenje zahteva. Tako je. Međutim, do pre par meseci, kad god smo vas pitali za izbore, vi ste rekli, mi smo uvek za izbore spremni i niste postavljali pitanje uslova. Za Beogradske, na primjer, i tako. Šta se sad menja? Pa zašto menja su izbori neprihvatljivi? Ma nisu, ne gledajte, kao opozicijne organizacije. Mi uvek hoćemo izbore. Zašto? Jer smatramo da prosto vlast čini štetne poteze koji trebalo bi da budu smenjeni što pre. To je jedan nivo. Ali mi u ovom trenutku sad živimo jedno potpuno izmenjeno stanje. Ovo nije redovno stanje. Dakle, posle onih događanja početkom maja, više ništa nije isto. Mi moramo da napravimo neki rez kako bi odstranili nasilje iz našeg društva. A izbori mogu da dođu nakon toga. Dakle, ovo su kratkoročni ciljevi koji moraju da se ispune odmah. Posle, u izborima, o svemu, o čemu god hoćete, možemo da pričamo. Ali koja je vama adresa, ajde ovako, to posle, ta strategija o kojoj govorite, koja je adresa za razgovor? Ako dakle, nećete s Vučićem da pričate, vidite, s kim se priča? Dakle, ovako, mi mislimo da kada sada ispunjenje zahteva, svih zahteva koji su na stolu, nema ništa normalnije nego da se ovo ispuni. Dakle, to bi trebalo vlast da je sama svesna i da sama to uradi. Nakon toga, dakle, izbori redovni bi trebali da budu u aprilu, da je lokalni izbori. Ukoliko je oročio mandat Ane Brnabić, pa mu tad odgovara da budu i ovi, nemam ništa protiv. Dakle, poenta je u tome. Dakle, mi tražimo razdvajanje izbora, lokalni odvojeno, gradski odvojeno, parlamentarni odvojeno, i želimo da se to desi u nekom doglednom roku. Dobro, i tražite izborne uslove koji nisu ovo što naravno, su bili. Naravno, na tome radimo već neko vreme, proces je otvoren, u tome smo u različitim procesima, tražimo da se poboljšaju i mediji, i da se poboljšaju izborni uslovi. Dakle, to je nešto što je već bilo do sada. Dakle, da li, kada govorimo o to mora da se, znači, mora da dođe do nekog dogovora. Da. Ali koja je adresa, da li je Evropska unija ta koja treba posreduje? Da li to treba internacionalizovati ponovo? Ti sad... procesi su već internacionalizovani kroz međupartijski dijalog. Dakle, međupartijski dijalog koji se vodi pod... Nije uspeo, nadamo se će uspeti. Dakle, mi vodimo procese, neki su neuspešni, neki će se valjda desiti da bude i uspešan. A dobro, mora neki uspešan proces da se dogodi, da bi nešto se pokrenuo. Pa nemate šta, sad vi mene pitate što su neke stvari koje su neuspešne bile neuspešne. Ne znam, ima puno razloga, zato što imamo vlast koja je otela sve institucije ovog društva. Hajde da se izborimo da napravimo jedan korak koji bi bio menjanje prosto situacije koje je doveo do smrti dece. Izvinite, samo da kažem, dakle, voleo bih da objasnim to. Dakle, ovo je sad situacija ovde u kojoj mi moramo zahtevati ispunjenje ovih zahteva. Dobro. Ući ćemo mi u procesu oko izbora. Želimo izbore ovde, želimo da smenimo ovu vlast. Ali dajte da prvo uradimo ono što je prva stvar, prvi korak da napravimo. Dobro. Miki Aleksić je rekao u jednom intervju tokom vikenda da su se dogodili tektonski poremećaj na političkoj sceni. Međutim, kada pogledate istraživanja javnog mišljenja, ovo što je, na primjer, Srđan Bogosavljević pre neki dan izneo, a to je da je biračko telo stabilno Vučićevo i da se nisu tu, da nema potrebe da se on mnogo nervira, čak i ovo što je Đorđe Vukadinović izneo ne ukazuje na ogroman pad podrške vlastima. Dakle, gde vidite tektonske? A znate šta, ja moram da vam kažem da ja iskreno mislim u ovim trenucima da ta istraživanja nisu nešto što meni je relevantno. Imamo
poređenja kako su izgledala, evo baš ti akteri koji govorite na prethodnim izborima, pa nisu baš nešto pogodili različite političke opcije, koliko su imale procenata, i mislim da to nije prosto tačno. Sa druge strane, verujem i da ti ljudi, i zato vam i govorim da to nije pitanje izbora, ja verujem, i o tome sam pričao u parlamentu, dobro, da čak i glasači Srpske napredne stranke, kad vide čoveka Milomira Marića da vozi program sa pištoljem, da nešto baš nije u redu u tom. Mislim da kad vide Kristijana da objašnjava kako najbolje ubiti čoveka na Pinku, da možda pomisle da baš nije najnormalnija situacija u državi da osuđeni kriminalac objašnjava u TV programu kako je najbolje ubiti čoveka. Da. Dakle, ja mislim da ove protesti, i da se zato Vučić njih plaši, ja mislim da oni duboko zadiru i biračko telo SNS. I ne možemo ubediti ni Srđan Bogosavljević, ni bilo ko drugi da nije tako. Da, on upravo tvrdi suprotno. Da. Može da tvrdi šta god hoće. Ja tvrdim ovako i mislim, uveren sam u to zato što vidim ljude. Vidim kako reaguju na ovo i mislim da je svima jasno da su Pink, Happy, Informer, Ali i to, da je to nedopustivo da postoji. E sad, imamo još 2 minuta do kraja emisije. U intervju u Fonetu ste govorili o odnosu Evropske unije prema nama. Rekli ste da biste volili da Evropska unija manje podržava, sad parafraziram, osobu koja je na čelu hibridnog režima. Ono što drugo što hoću da vas pitam je sledeće. Gabriel Escobar kao predstavnik i posrednik Amerike je također dao jedan intervju tokom vikenda, govorio je o podršci Kosovu i govorio je o podršci Srbije. On je rekao da je Srbija partner za Ameriku i da poboljšani odnosi sa Srbijom su nešto što od čega Amerika ima koristi i da želi da ih još više poboljša. Da li u tom američkom odnosu prema Srbiji ima mesta za opoziciju ili samo za Vučića? Ja mislim da bi najbolje bilo da gospodin Escobar i zvanični Sjedinjene Američke Države podrže ove zahteve protesta kao što ih Evropska unija podržala. Kad? Evo, nedavno u saopštenju Bilčika i Nemeca vi ste imali to da su oni podržali ove proteste. Na ovaj ili onaj način? Nisu baš to rekli. Pa, znate šta, vrlo direktno su to izjavili u odvojenoj izjavi. Dakle, možda to nije najbolji način koji bi mi zamislili i tako dalje, ali isto vam je to bilo nemoguće do skora. Isto vam je izgledalo kao da se to neće desiti. Na samom sastanku na kome smo bili je izgledalo da oni to neće uraditi, pa smo ih ubedili da moraju. Dobro, ali vi i ja znamo da je Evropska komisija ta koja je ključna, a ne Bilčik i Nemec. Ja imam jedan drugi sentiment koji želim da pošaljem iz ove emisije. Dakle, ne moramo se mi baš složiti oko svega. Moj sentiment je mnogo optimistični i ja sam mnogo uvereniji da će doći do nekih promjena u ovom našem društvu na osnovu ovih protesta. Ja imam jedan gospodin Escobar koga ovdje traži kao saradnika, ja ne znam. Iskreno, mislim da ne treba da veruje Aleksandru Vučiću, jer on ne rešava probleme, nego ih stvara. Ali u ostalom, interesi gospodina Escobara su nešto drugo. Mi imamo naš interes. I mi nećemo moći da čekamo nikoga da nam reši to. Meni je drago da Evropska unija prepoznala ove probleme i drago mi da su izdali to saopštenje, ali mi ovdje, to je samo potvrda onoga što sve vreme govorimo. Zapravo to su parlamentarci, a ne Evropska unija. Dakle, ista ta Evropska unija, ista ta komisija, isti taj parlament doneo je rezolucije, izveštaje kojima se svi ovi problemi o kojima mi ovdje govorimo vrlo jasno podcrtavaju. I taj isti Telekom. Pa setite se, pa ste vi, sad smo u situaciji da Telekom ucenjuje glumce da li treba da radi ili ne rade, a oni su krivi od Evropske unije da država ima uticaj na Telekom. I vi sad imate situaciju da država preko Telekoma napada nepodobne građane. I sad je samo pitanje da li mislite da se bliži vreme, da je ono blizu ili da je daleko konačno, da u opoziciji Zapad vidi alternativu, kao što je 2012. uočio alternativu u SNS-u. Pa meni delo, evo ga, rekao sam to i ono kad sam pričao da nismo verovali da će RTS izveštavati, pa izveštava. Nismo verovali da će Ružić podneti ostavku, pa je podneo. Nismo videli da Evropska unija vidi u opoziciji neku alternativu. Meni se čini da se i u tom polju menjaju stvari. Dakle, gledajte, ja znam da je potrebno još mnogo truda da se ovo promeni, ali imamo dobre korake koje su se desile, imamo velike stvari koje su se desile i ono što je ključna poruka moja ovdje kod vas i koju ću ponoviti uvijek jeste poziv ljudima da se uključe. Da. To je ključna stvar. Ako ne bude ljudi, ako se ne budemo borili, ako ne budemo bili istrajni, ništa od toga se neće promeniti. I zato vidimo se na protestu. Za malog. Hvala što ste bili gosti emisije za Vesti i Televizija 1. Bio ovo Radomir Lazović, narodni poslanik. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno.